ja sam tamo i nemam šta drugo za radit, jer doslovno trebaš biti samo tamo. I onda ti poslodavac kaže, gledaj televiziju, gledaj filmove, čitaj nešto ovo. Znači ja ne znam koji dio tu nije jasan. Osim da bilima ovima tu sačekat. Nemoj. Ne, uglavnom, puštaj tvoj stand-up, jel? Da, nije kao samo da. Ozbiljne da poruke. Mil. Odmah sam ja dao svoj oblas, ispod toga, znači. Direktor traži uhodanu firmu s prostorom i proizvodnjom. Sad, prekinem ono, ne kužim. Ne zva, da. Prije 12, spavam. Dobro. Ko je to bio, broj, imaš? Mislim, nećeš ga blokirati? Neću. Pa što popušta čovjek? Hoće biti za frekancija, mislim ovo, pa ili što, ali za super chat. Lovre, hvala na super chatu, kaže... Pinta kad je nastup u Omišu. Dobro, gle. Zafrkava, ovo je za frekancija. Čekaj, kaže nemogući... Ali meni ovo nije zabavno, meni ovo nije smiješno. Još ja ono fuck nisam reći za udaranje. Znači. Da. Nisam da rekao sam, nemam ga više čitat i zašto ga sam... Zaboravio. Stvarno sam. Rekao si, zaboravio sam. Evo nek ti... A, dobro, ja ću se spuštati na njegov nivo, znači samo fore iz osnovne škole. Tako da je to njegovom stilu. Znači, pošto su njegove fore osnovna škola, kao fora, na primjer, kimanje glavom u Bugarskoj. Ili ne znam vremena... Idemo dalje. Hvala ti puno. Čekaj, dobro, čeka. Nemoj ga čekati, reži ga, je doviđenja. Ona, nema mi se to slušati. Evo, kaže Elis, nezahvalno ulozi. Jesam u nezahvalnoj sam ulozi. Čekaj samo malo. Ej, slušaj, imamo... Ne, stvar u tome da imamo... Ne, ali imamo neka... Vidiš tu, imaš na ekranu. Imamo pravila. Jedno od tih pravila je da nije dozvoljeno vrijeđanje bilo koga i po bilo kojoj osnovi. Nije. Pa ni Pinta. Neće ni Pinta jer moram ispoštovati Pintu. Ajde, molim te, razvojim. Sekunda. Evo ga. Će on tu meni prodavati fore izživljavanje nekako malo, ono, znači, doviđenja, ono, će on meni pričati da sam bez angažmana s anonimcem da radim dvoboje, ono. Stari moj, nauči se šta je stand-up, probaj to raditi jedan pot, kad vidiš da nisi za to, odustit ćeš od ovih svih svojih pokušaja, što se ne tiče, tu piše šta hoćeš kod te šiša, ono, uopće ne doživljavam ga, ono, mislim, ono, umislio si je neku važnost. Koristim ga za primjer glupana, ono, to je to, ništa. Dobro, ali jel se vi znate? Ne, nemam pojma. Pino Pingvino, pozdrav svima u studiju i režijama, zanima me na koje su fakultete išlo današnji gosti, treba mi za istraživanje. Gledaj, onak, znaš... Kaplanski fakultet. Nek to postavi nekom, ono, iz neke druge stranke, mi ne odgovaramo na takve pitanje, dobro? Da, znaš, ono, te debilne, koji se ono tu kurče, znaš, s nekim ono kao, sad će on nama ići puštati jer mi nismo, ne znam, išli na politologiju, ne znam kaj, uopće nismo završili, ne znam, imam pojma, on će tu ići nama nešto spuštati. Kaj on, završio neko Pino Pingvino. Buras, to ti je domen, Buras. Pingvino. Ti si jedan provokator. Pa ne to, nego anoniman si. Anonimno si, krele, koje se tu ono... Ma ne, nema ga, nema ga.